sjajnom špancu Joseu Danielu Toledo Canedesu. Došli smo do glavne MMA borbe za večeras, pretposlednje borbe Megdana, borbe koju je balkanska borilačka publika najviše iščekivala. U plavom uglu imam čast da najavim prvi put na Megdanu veliko regionalno MMA ime koje svi znate iz MMA Ljubljana, Bojan Želva Kosednar. Bojan Želva Kosednar, preiskusan borac, pobedio je davnih dana, kako se to kaže, jednog od najboljih boraca iz Srbije ikada, Dragana Bakulu. Borio se u Japanu, borio se na svim svetskim borilištima protiv najjačih boraca. Ja sam imao priliku dva puta s njim da derem iz celog borilište. Jednom sam ja njega pobedio prekidom, jednom je on mene izuzetno čvrst, tvrd borac, beskompromisan, ali izvan svega, to zaista mogu da tvrdim, jedan veliki čovjek i gospodin, mogu reći moj brat. Tako da, očekuje nas jedna borba iskustva protiv mladosti i želje, pa ćemo da vidimo šta će da preogleda. Da, evo ono što je naš kolega Mladom Zrastu premio, 37 godina ima Bojan Želva Kosednar, ima skor 12-13, ali je karijeru započeo fantastično, imao je skor 6-0. Međutim, radi se danas mečeva je 13 puta porazen i pred ovaj meč je vezao dve pobjede protiv Savoljuba Micića i Tončija Peruška. Dakle, ulazi u dobrom naletu u ring protiv mlađeno, kako se lepo rekao, Nikola Jokovića. Da, Nikola Joković je ostvario tri pobjede na Megdanu. Moja greška, ostvario dve pobjede na Megdanu, a večeras ga čeka treća borba, da li će nastaviti taj svoj niz, ostaje nam da vidimo. Da, evo čekamo da uđe Nikola Joksović, pa ćemo i njemu malo da pričamo. Evo ono čemu Dule stalno potencira, a to je definitivno da taj vaterni mora da bude, vidjeli smo i te rase kotine koje su vrlo nezgodne, koje mogu da dovedu do prekida. Sećate se da sam to kazao, za svaki meč i svaki meč i u kom su bili posle kotine mazano na zemlji. Sad zamislite da nije mazano na zemlji, koliko bi to rupe bile. Tako je. Evo, sjajnog Želve u ringu. I izgleda prespreno. Neverovatno kako čovjek izgleda. Kako čovjek izgleda. Svakako čast, zaista. I ovo je kategorija do 77 kg. Borac koji je na prošlom Megdanu ušao u istoriju legendarnim nokautom pred prepunom Beogradskom arenom. Najveća nada srpskog MMA kojeg trenira čuveni Nemanja Milošević iz novoskalskog kluba CDS, Nikola Jaksović! Mislim da je Željko Čerčija najbolji način najavio Nikolu Joksovića, čuli ste sve. Momak je inače vodom iz Sivca, ima skor 5-0, ali sve mečeve je završio nokautima ili završnicama. Dakle, kod njega ne može meč da traje svih 15 minuta. Pa Nikola u svojoj karijeri je, kao što si naglasio, pet puta izlazio na borilište i svih pet puta je pobeđivao. Reč je pre svega o izuzetno tvrdom i upornom borcu, kome tek predstoji iskustvo u borbama, jer sa pet mečeva ne možemo reći da je iskusan, ali sa tim, tačno, ali sa tim rezultatom koji ima, njega čeka veliki rezultat u budućnosti, jer pet puta izaći na borilište i pobediti pet puta, i to protivnike koji su zaista respektabilni, uopšte nije stvar za podcenjivanje u borilačkom sportu. Ostaje nam da vidimo šta će se dalje dešavati u narednim minutima, jer Želva ima otprilike pet puta više iskustva borilačkog, da li će to doneti prednost Želvi ili će upornost, tačno, želja i ta tvrdoća Joksovića večeras tačno prevagnuti, ostaje nam da vidimo. Moram samo da nam pomenem još jedan Joksović. Ovo je veliki ispit za Nikolu Joksovića. Jeste najveći u karijeri do sada. I nećemo biti ni malo lako. To je zasigurno. Ti to znaš iz prve ruke prema tome. Znam, Želva je mnogo tvrd, mnogo snažan borac. Tako je. I pravi ispit u ovom trenutku za Nikolu Joksovića da tačno vidi u kom pravcu treba da radi dalje, da napreduje. Tačno. Jednostavno, sa skorom 5-0 on može da dobije samo sve bolje i bolje i jače rivali, prosto mora na to da se navikava. Tačno. Zanimljivo je,
Prekaljeni borac u plavom uglu ima iza sebe 25 borbi. Pobedio je i izgubio od borca s kojim ja danas delim ring, Dušana Đakića. On je Bojan Želva Kosednar! Želva izgleda zaista kao Superman. A u crvenom uglu je borac koji ima dva vezana trijumfa na Megdanu. Pobedio je braću Radaković i sada želi hat-trick. Ne priča mnogo, ali snažno udara Nikola Joksović! Evo, čuli smo Nikola Joksović, žestok udar. Tačno, moram samo napomenuti i građu Nikola Joksovića i Bojana Kosenara. Vidi se da su obojica prespremni, ali muskulatura im je dosta drugačija. Čini mi se da Bojan ima zaista mnogo mišića, da će mu to možda predstaviti problem u kasnijim rundama, dok mi Joksović deluje da bi mogao, što se tiče vremena, duže da izdrži u borbi, a da je u prvim naletima zbog same muskulature želo u blagoj prednosti. I borba počinje. Ne želi da se pozdravi, ali da, ipak želi. Želva ima kontagard, to je jako bitno. Tačno. I sada oštar desni kroše Kosednara. Da, ono što bi ti rekao, nekako deluje lakše na nogama Joksović. Jeste. To je ono što je, ali to ne znači da je Kosednar fizički loše spreman. Tačno, prima sada ovaj levi direkt, ali ništa to ne predstavlja Joksoviću. Brz oštar kroše Kosednara i sada udarac u jetru. Znam da su ovo izuzetno jaki i bolni udarci. Sada napada Joksović. Nema respekta. Mada evo i Želva je uzvratio. Pogađa sada desnim krošeom, međutim trpi. Joksović bez ikakve grimase na licu. Da i bez ikakvih problema za sada, što je najvažnije. Tačno, tačno. To je ono što sam govorio, izuzetno tvrd borac. Drži ruke gore. Da, vrlo oprezni jedan i drugi. Vrlo, vrlo oprezno. Svesni kvaliteta protivnika. Vrlo taktički, kvalitetna borba, tehnički za sada besprekorna. Brz je Kosednar ovim udarcima, još jedan levi direkt. Trese ruke Kosednara da ih malo opusti. Ponovo opušta ruke Želva, izgleda da sprema neku brzu kombinaciju ili pojedinačan udarac. I sada middle kick Joksovića. Udarac u stomak. Da, Želva se opredelio da udara u telo. Za sada. Možda naravno promeni svoj taktiku. Low kick čekira. To je Joksović. Sada desni direkt i levi kroši Joksovića. Dobro je podneo to Kosednar. Sada high kick preko ruke. I odmah ide u kontranapad. Kosednar promaše sada jednog udarca rukom. Tako reći, malo je falilo da pogodi ovaj uppercut Joksovića u metu, u Želvinu bradu, međutim uspeje Želva to da izbegne. Sada još jedan high kick Joksovića i kako kontrira Kosednar, zaista tvrdi i brzi borci. Sada pokušaj bacanje Kosednara, odličan tajming, dobro se brani Joksović, ali uspeje da ga spusti Kosednar. Sada Kosednar radi ono što smo pričali malo pre, to je tranzicija i ne žuri sa udarcima, već želi da osvoji dominantniju poziciju. Da, evo ušao je u gard Joksovića. Tačno. Joksović je dosta dobro izvukao iz neugodne situacije. Joksović je postavio sada dve stvari, ili da ustane odavde ili da pokuša neku od završnica. Kosednar ne mora nigde da žuri, može iz ove pozicije i da udara, da proba da pogodi neki jači udarac pa da juri završnicu ground and poundom ili da prođe po znacima navoda gard, to znači da jednim laktom otvori ili rukom jedno od kolena i da prođe praktično u neku mount poziciju ili u polu gard ili u side mount ili u mount, ali vidimo da odličan scramble. Sada dominantna pozicija Kosednara, lakat. Da, šteta nekako je izgubio. Ovo je iskustvo gde stavlja šaku na usta Joksovića da Joksović ne može da diše. To je iskustvo koji je još jedan lakat, tačno. Tačno. Da, mora Joksović da je proba da izađe iz ove situacije, ali lako je to reći, teško uraditi. Tačno, Joksović sada mora da ubaci svoju levu ruku ispod Kosednarovog pazuha, da se okrene na desni kuk. Okrene na kolena i pokuša ili da prevrne Želvu ili da izađe odatle. Da, ali jako teško, pošto je Želva legao na njega. Evo koliko je snažno, pogledajte koliko problema ima Joksović sada.
ali pokušava, sad je žestok udarac. Presnažan je Kosednar, zaista. Da, to je to iskustvo, golemo iskustvo. Ali vidite koliko je tvrd Joksović, nikakve grimase na licu. Potpuno još jedan lakat, koncentrisan je potpuno. Da, čak pokušava kolenom da zada udarac u slabine. Joksović se sada brani vrlo inteligentno što se tiče pozicije njegovih nogu, gde je on prebacio jedno stopalo preko svog kolene. Iz te pozicije želeo ne može da mu dođe u full mount, ali mu nanosi štetu na drugu stranu. Ovo je ono čemu sam pričao malo pre. Joksović mora da ubaci levu ruku ispod pazuha Kosednara. To jednostavno je, da, to jednostavno je tako još, da bi izašao odatle. Kosednara će ovdje da skuplja pojene, da mu šteti, može doći do posekotine. Smirenje Joksović, smirenje i Kosednar. Da, još neki pola minuta, kako sam dobro čuo, tačno, do kraja prve runde. Evo, čujemo i trenera Kosednara koji kaže da ne dozvoljava Joksoviću da diše. Teška situacija za Joksovića. Vrlo nezahvalna situacija. Pravi test za Joksovića. Osjeća ove udarce. To nikakve sume nema, tako je. Ovo je zaista tvrd protivnik. Još i krajmer. Kraj runde. Ali evo koliko je praktično Joksović umoran, koliki je taj pritisak kako bio. Kosednara, zaista krajnje neugodan borac, vrlo iskusan, 37 punih godina i to evo u prvoj rundi je na najbolji mogući način demonstrirao. Sa to iskustvo i kvalitet. Ali druga runda je druga runda. Druga velika runda za Nikolu Joksovića da proba da preokrene stvari u svoju korist. E sad vidjet ćemo da li se akumulirala meča kiselina Kosednaru. Evo, dobro, zbog ove količine mišića. Čini mi se da ne, dobro prima po gardu ove udarce Kosednara, ali prebrza serija Joksovića. Sada me baš zanima kako će se odvijeti ova runda. U prednosti je u prvoj rundi Kosednar. Da li će Joksović stići tu prednost i prestići? Još jedan middle kick. Još jedan middle kick koji čekira, to jest brani Joksović. Pokušaj bacanja od strane Kosednara. Uspeo je Kosednar. Da, ali evo pokušaja za triangle, međutim presnažan je Želva, dobro brani, to je sad pokušaj armbara, ništa, presnažan je Kosednar. Evo kako pokušava da se okrene sada Joksović. Uspeva Joksović da prebaci Želvu, ali Želva ponovo vraća borbu u dominantniju poziciju. Evo sada pokušaj triangla, za sada su noge previsoko, tako je. Mora svoju levu potkolenicu kod stopala da prebaci ispod desnog, donjeg, tako je, upravo ovo što radi. Da, i pokušaj davljenja, problem za Kosednara. Crvena je glava Kosednaru. Da li je ovo kraj? Znam da mu je ovde neprijatno, ne tapka Kosednar. Joksović radi perfektno triangl. Šta se dešava? Čini mi se da spava. Kosednar ne popušta. Nije, ovde nešto nije u redu. Da idemo dalje, kraj. Kraj meča. Neverovatno, Joksović je uspeo da plasira triangl i sada vidimo da Kosednar nije želeo da popusti. Tačno, vrlo neprijatno za gledanje, ali nažalost i to se dešava. Samo da upozorim publiku, evo Bojan se vraća, tačno, dolazi sebi. Ovde dolazi do pritiska na aorte, krvne sudove koji dopremaju krv do mozga koja u sebi nosi kiseonik, a mozak kada nema dovoljno kiseonika u sebi, tako reći se gas ili ti shut down, vršeći pritisak na aorte svojim nogama. Joksović je uspeo da pod znacima navoda uspava na nekoliko trenutaka Želvu, čiji se mozak u tom momentu ugasio. Također dolazi do pritiska na dušnik. Ali neverovatno kako je Nikola Joksović iskoristio svoju priliku. Ne, da, neverovatno, pravi, zaista. Ovo je umetnost, ali čestitke Kosednaru koji nije želeo da prekine dobu. To je meni neverovatno kako je čovjek. To je 1% boraca su u stanju da idu do kraja, da ne žele da predaju. Kosednar je večeras sebi... Po cenu da padne u nesvest, kao što je Kosednar zadu radio. Kosednar je večeras i sebi svima dokazao da je zaista veliki borac. Sloba Radanović uručuje pobednički pehar. U drugoj rundi pobednik Nikola Joksović! Nikoli Joksoviću, još jednom članu novosadskog kluba Car Dušan Silni. Ali ja sam potpuno impresioniran Nikola Joksovića. Pa ja sam zaista, ovo je spektakularna borba bila. Tačno, pobedio je snažnijeg protivnika od sebe. Ne samo da ga je pobedio, nego je potpuno nadmudrio. Tačno. Želva je sigurno fizički najsnažniji u toj kategoriji 87 kg, ali evo, to je ona
što si pričao umetnost, na početku. Umetnost, tako je. umetnost borenja, mladost, želja. Svaka čast Nikoli tehnički Joksoviću. I taktički perfektno pripremljen. Joksović također, želva mala nepažnja. Sa želivne strane velika tehnička uvežbanost, ja pre svega. Ja bih rekao prevelika želja Joksovića. Kosednara da se iskaže ponovo ovde, da. Ali je Joksović zaista bio vrhunski, evo moram da ga pohvalim. Tačno. Apsolutno borba večeri, nije slučaj rostljena za borbu večeri. Čestitke još da jedno, mislim da je bez sumnje završetak večeri. Čestitam. Hvala puno. Jesi li očekio ovako težak posao? Činilo se da je Želva dominirao u prvoj rundi na podu i onda si u drugoj nekako izmijenio taktiku. Pa dominira i prvu i početak druge. Evo, pošteno rečeno. Pa sam ga iznenadio triangulom. Je li ovo tvoj head streak? Je li ovo najveća pobjeda u tvojoj karijeri s obzirom na sve što znamo o Kosednaru? Pa jes, najveća pobjeda, ali nije moje najbolje izdanje. Nisam pokazao ništa od mog stand-upa. Skroman, iskren borac. Pa u toku priprema mi je koleno bilo povređeno. Eto, ušao je povređeno meč. Nisam radio rvanje, jiu-jitsu. Samo sam na boksu vežbao, a na kraju to nisam ni pokazao u meču. Ali veliki šampioni pobjeđuju i kada nisu na svom nivou, zato absolutno, ti čestitam. Absolutno. Što je sljedeće za tebe? Pa hvala puno, pa nadam se Megdanu u decembru. Kada? Pa decembar, valjda. Decembar. Dame i gospodo, i dalje nepobjeđen, 6-0, Nikola Joksović, izvoli. Hteo bi još samo da se zahvalim mojim trenerima, Nemanji Miloševiću i svim momcima iz CDS-a, na MMA trenzima i treneru Zokiju Bačurovu i momcima iz Warriora na sparinzima i mome sparin partneru Ivanu i svima koji su im pomagali pripremam. Hvala i još jedan pljesak. Skroman dečko. Veliki sportista. Tačno, zahvalan ljudima koji su mu pomogli. Da, i ja moram još jednom da napomenem, vrhunac ove večeri je bila upravo ova borba, spektakularna završnica.